Urbane duše. Evo, jesi samurajčina. Jesam. Hoćeš da daš izjavu za omladinski radio? Zašto sve to radiš? Ja sam Stevo iz Kosjerića i ja hoću da me svi primete. Ja svakim ukradenim tramvajem izlazim iz anonimnosti, a anoniman čovek, to je nula čovek. Ja bih hteo da svi moji nezaposleni vršnjaci i ja odemo na prve stranice novina. Tamo nam je mesto. Ako treba, ja ću i voz da ugradim da nas primete. Moj politički program je sljedeći. Dole nuklearno zračenje. Hoćemo zdravu travu. Hoćemo zdrave krave. Hoćemo zdravo mleko. Za zdrav sutlijaš. Oni koji hoće da podignu dva prsta, bolje da podignu glavu. Govorio vam je Stevo iz Kosjerića. Bravo, druže. Hvala. Stevo, prvi intervju. Dođi da te cmoknem, vratit ćeš. Prodane duše.